Ćao. Izvinjavam se što nisam imao vremena pre da vam se javim i da vam se zahvalim za sve vaše divne čestitke i za rođendan i za ove praznike. Želim da vam kažem da mi to znači zato što glumac ne postoji ako ga neko ne gleda i ako neko ne daje odziv na to što radi. A vi to radite 22.000 i nešto puta dobro. Zato mi to znači, hvala vam puno, javit ću vam se sledeći put čim budem uspeo da se iskobeljam iz nekih obaveza, pa ćemo opet napraviti neku vrstu druženja kao što smo pravili pre koliko? Ima. Ima. Ćao. Da, i vidimo se sutra u 8.05 na RTS-u.